Ovo što se vidi u pozadini je osnovica sakat kule. Spletom nekih srećnih okolnosti to se sačuvalo, a ostatak je jednostavno srušen, ne znam su uopšte razlozi zašto i kada. Čak postoje negde podaci da je ona negde tu neposredno po početku 20. veka srušena. Našao sam na jednom mestu da je srušena 1903. ali se ne pominje ni ko, ni zašto, ni povod tome. Od onoga što je moglo da se vidi na toj čuvenoj fotografiji koje je Vojni geografski zavod napravio 1878. neposredno po oslobađanju, malo toga je ostalo. Ostao je samo ovaj paviljon, to je nekada bila, osim što je bila konjušnica, bio je i arsenal za čuvanje i naoružanja i baruta i svega toga. Većina onoga što je bilo unutar tvrđave, znači taj sadržaj tvrđave gde je na ovoj mojoj levoj strani bio stacioniran paša sa vojskom, a sa ove desne strane bio faktički urbani deo naselja gde je živjelo stanovništvo, ne postoji više ništa. Svaka civilizacija za sobom ostavlja neke svoje tragove, lošije ili bolje. Turska imperija je bila izuzetno uređena država, kao što i danas, naravno, jer sam imao prilike to da vidim pre nekoliko nedelja kada sam bio tamo. Jedno od tih bisera bila i ta sakat kula. Kad je ona mogla da nastane? Pa tu otprilike negde možda, ne znam tačno godinu, ali prema načinu kako se grad formira unutar ovih bedema, pretpostavljam da je ona negde nastala početkom 19. veka, u prvoj polovini 19. veka. S obzirom da na drugoj strani reke, na levoj obali, je svi ti objekti su bili veoma niski, ovo je faktički bila i protivpožarna kula. To postoji u izvorima, da su odatle, znači, ti vatrogasci ili već kako su ih onda zvali, posmatrali, znači ako dođe do neke havarije, požara ili šta je već ja znam, da su mogli da dejstvuju odavde. Inicijativa mi se sviđa, ja sam je čak i podržao. Postoje neki još od artefakata ili objekata koji su se zadržali iz tog turskog perioda. Jedan od najvećih bisera koji srećom još uvek imamo je čuveni šedrvan koji ima vrlo čudnu istoriju. Naime, on se nalazio prvobitno ispred najstarije džamije koja se inače nalazila na mestu iznad starog podzemnog prolaza. Verovatno da je posle oslobođenja, jer iz onih fotografija koje možemo da vidimo, vidimo da je šedrvan u jednom trenutku bio unutar parka, preko puta hotela Park, mislim na taj park, i to je zaista izuzetno lepo delovalo. To što mi imamo je faktički nešto što možete da vidite u Alhambri. Ako idemo tamo i gledamo te mavarske najlepše objekte i sve ono što su oni stvorili, ovo je zaista u tom rangu. Dalje postoji priča da su je Bugari uzeli pa smo im i ponovo vratili. Po meni najlepša priča je bila kada je ona stajala ispred Ljubičinog konaka u Beogradu i to je zaista bilo mesto koje je zasluživala. Na kakav volšeban način se ona ponovo vratila u Niš, ja stvarno ne znam. Znam da je srce tog šedrvana dugo, dugo godina stajalo unutar paviljona ovog objekta koji je tu ispred nas. I onda je, kada je paviljon pretvoren u galeriju, on naravno morao da bude iznešen. I to srce, a i ostali delovi se nalaze unutar depoa koji su u logoru Crveni krst. Nažalost, veći deo ograde je veoma devastiran, ali postoje svi uslovi, zaista postoje svi uslovi, da se potpuno rekonstruiše onako kako je izgledalo i da se zaista ponosimo nečim što je zaostavština Otomanske imperije. To je uvek atrakcija za turiste.